Dragi prijatelji, dobrodošli na talase Time Machine Music TV-a i veliko je zadovoljstvo da najavim mali koncert sastava Collapse iz Novog Sada, koji u svojoj diskografiji ima već 3 albuma i prilično agilnu karijeru u posljednjih par sezona. Sa mnom je Kimi, frontman benda. Kimi, dobrodošao i reci gledalcima Time Machine Music TV-a koliko će pesama imati da prilike da čuju. Veliki pozdrav svima, hvala vama na pozivu, velika mi je čast. Ovaj put imat ćete prilike da čujete 6 pesama koje izvodim uživo, bit će sa sva 3 albuma, onako odsvirat ćemo ih od srca, tako da nadam se da ćete uživati. Kaži mi, postava grupe je novija, uslovno rečeno od početka je ta ekipa u igri i kakva je situacija unutar line-upa? Pa evo ovako, znači, band je nastao davne 2005. samo se ideja razvila, ali što se mene tiče, ovo je pravi kolaps, jer kada se ova družina sastala, tad je sve i krenulo. Odmah smo izdali prvi album, posle 2 godine drugi, zatim odmah treći, tako da od 2010. pa evo sve do sada, ovo je kolaps i tada guramo, tako da to je to. Dragi prijatelji, kolaps.